Ćao drugari, danas je 12. avgust i to je zvanično rođendan Štreberi kanala. Družimo se pune 4 godine i možemo reći da danas slavimo malu maturu. Drugari, ne želim previše da vas davim ni da vas gušim s ovim klipom, jednostavno hoćemo da ovaj dan posvetimo svima nama, posebno vama. Tako smo rešili da na giveaway dajemo jednu grafičku karticu, a u pitanju je Gigabajtova RX 570 od 4 GB. Imali ste prilike na kanalu da vidite kakva je kartica, znate da uvijek imate toplu preporuku za ovu karticu, tako da će neko od vas dobiti ovu karticu. Ono što je pre svega najvažnije jeste da ovo neće biti klasičan giveaway gde ćemo mi od vas zahtevati 156 uslova i gde ćemo ovaj klip šerovati gde god stignemo. Bukvalno ovo će biti giveaway u punom značenju te reči, a to je darivanje. Kao što Čepo rekao, u bukvalnom smislu to reči bit će darivanje. Znači vi ćete dobiti grafičku kartu, mi nećemo bukvalno imati ništa od toga, jer ukoliko mi sada podelimo grafičku kartu i tražimo se pretplatite, nas zaprite na društvenim mrežama, mi od te akcije, da kažemo, imamo koristi i onda to nije darivanje, već je na neki način kupovanje pratilaca i, da kažemo, građenje komune na način na koji mi ne želimo da gradimo tu komunu i nećemo te privremene pratilce i ne želimo da ova grafička karta ode u ruke nekih privremenih pratilaca, već da ostane na kanalu, tačnije da ova karta ode u ruke nekog stalnog pratilca Štreberi kanala. Kao što vidite, nigde nema tagova za giveaway, ni u naslovu, ni u opisu, ni na thumbnailu, i tako da i ovom prilikom i vas molim da ovaj video nigde ne šerujete, jednostavno želimo da ostane među nama, među svima vama koji nas pratite i koji volite naš rad. E pa zbog svega toga, jedini uslov kako bismo nekog mogli da izvučemo jeste da napišete komentar zašto pratite Štrebere, šta vam se kod nas sviđa, također šta vam se ne sviđa, kako bismo mi to promenili u nekom narednom periodu. Također, ukoliko imate ideju za neki novi serijal, mi smo uvijek otvoreni za sve predloge. Prethodne 4 godine su stvarno bile fantastične. Krenuli smo iz naših sobica gde smo recenzije bazirali na slikama, ako je trebalo da snimamo nešto, neki video, mi smo to morali da radimo sa C920 kamenicom koja je, kao što znate, web kamenica. Ako smo trebali sada da snimamo ovaj proizvod, mi smo morali tu kamenicu da vučemo sve do stola, tako da je to bilo stvarno neko, da kažemo, buđenje kanala. Ali kako je vreme odmicalo, vidio se naš entuzijazam, da hoćemo nešto da promenimo, da hoćemo nešto da napredimo, i tako svake godine ako bacite pogleda prethodne godine, vidjet ćete da stalo ima nešto novo. I svake godine se menjao, da kažemo, studio ambijent, tako da sad imamo sobicu gde smo smestili naš hardware, opremu za snimanje i jednostavno napredili smo kvalitet kako smo donekle hteli, ali tu naravno i dalje ima mesta za jakog napredovanja i kao što znate, mi smo Štreberi i ćemo do kraja. Kako naslov ovog klipa, šta će Štreberi raditi u budućnosti, jednostavno hoću sada Čepa da vam kaže onaj najbitniji deo, tačnije zašto će naredni godinu dana biti jako važan za Štreberi projekat. Izvoli. Izvoli ti grafičku kartu. Hvala. Baš je dobri. S obzirom na to da sam ja završio 3. godinu srednje škole, sada sledi 4. godina srednje škole, koja generalno u smeru u kom ja idem je najlakša godina za učenje, ali samim tim ima nastavak svog mog školovanja, što je normalno, bar za mene. I velika želja mog celog života jeste da upišem elektrotehnički fakultet u Beogradu. I kao što većina vas zna, prijemni za taj fakultet nije nimalo lak, mora se spremati dosta dugo, tako da sve to će da utiče na ovo što mi radimo ovde i stvarno ćemo se potrudimo da zaposlimo nekog koliko god budemo mogli finansijski i vremenski. Zato što taj novi Štreber koji bude došao morat će se privikne na kameru, na studio, na račketa, na mene, pošto ja trenutno sad radim snimanje i editovanje svih videa, tako da treba ćemo određeni vremenski period da se privikne na to. Naravno, ja neću da samo sedim i gledam u plafon, radit ću ja nešto, da ne bude baš da ja ne radim ništa, ali u suštini to su planovi za narednih godinu dana. Sve što hoće Čepa da vam kaže jeste da smo sledećih godinu dana jako zauzeti. Čuli ste, hoće da upiše ETF, ja ga podržavam maksimalno i treba da upiše ETF, zato što stvarno da nije Čepe, ovaj projekat ne bi bio moguć, tako da s te strane mu hvala i zahvalite se njemu zato što je ovaj projekat moguć, jer stvarno daje maksimum svog vremena da uloži u ovo što radimo i kao što znate Čepa će malo manje moći da radi i morat ćemo se potruditi narednih godinu dana da nađemo snage i financije da smognemo nekako da zaposlimo nekog da radi određen deo posla, a to je ili snimanje ili editovanje, i ukoliko to bude bilo potrebno, mislim da hoće biti potrebno. Tako društvo stvarno sleduje teške godinu dana, a nakon toga ukoliko Čepa upiše ETF-a, verujem da hoće, sledi nam još teži period. Jer on će naravno se preseli za BG i onda ćemo imati malo vreme adaptacije. Znači, ne malo vreme adaptacije, već kompletan koncept kanala morat ćemo da promenimo. I zato želim da sledećeg godinu dana bukvalno
iskoristimo da na neki način nabijemo financije što je više moguće, ali ne na način da mi radimo plaćene recenzije, već imamo ideje kako do toga doći i verno ćemo uspjeti, samo nam treba stvarno mnogo vremena i truda. Mnoge od tih ideja smo mi već počeli da realizujemo, radimo na puno projekata, nećemo sada sve da vam otkrivamo, pošto ako vam kažemo nešto u ovom videu vi nećete da gledate te klipove, tako da spremite se za ludu 2021. godinu i kraj 2020. godine, mislim da će ovo da bude najjača godina. E sad da vi ne shvatite ovo kako su mi pohlebni i sve ostalo, mi jednostavno nećemo da prekinemo cijelu priču kada ja budem trebao da upišem faks, pošto jednostavno tu bi sve moralo da stane. I to je jedina potreba za tim što hoćemo da imamo više partnerstava, da radimo više. Nije poen toga da smo mi pohlepni, stvarno da hoćemo da radimo ovo za pare, radili bismo skroz drugačije, tako da mislim da nema potrebe da iko od vas pomisli nešto tako. Tako da eto drugari, to je bilo to, hvala vam za ove divne 4 godine svima vama koji nas pratite od početka, ali također hvala svima vama koji ste novi na kanalu jer ste vi ti koji nam dajete snagu da guramo dalje. Hvala vam za sve lepe komentare i za sve lepe trenutke u prethodne 4 godine, tako da li imaš ti još nešto da kažeš? Pa ne, bukvalno solo, kao što čovjek rekao, spremite se za 2020. i 2021. zato što stvarno imamo neke ogromne planove u projektu, planu. Tako drugari, jedno čekam tu krajnju 2020. godine, znači kraj 2020. godine i početak 2021. i naravno sve posle toga što sletuje, jer postoji jako težak period za nas i morat ćemo se i adaptirati i ja bez njega i on bez mene i da se složimo sa tim koji bude došao da delimično radi umjesto Čepe. Naravno imamo neke planove, ali kasnije u leto 2021. vidjet ćemo kako će se to realizovati, a naravno tada će biti peti rođendan i hvala Bogu verujem će ova korona da se stiša i da ćemo praviti neki roštilj kod nas. Tako drugari, to je to što tiče ovog klipa, tače rođendana, 4. rođendana, slavimo malu maturu, ako imaš nešto da dodaš, kaži. Jedino što bih htio da poželim svima vama jeste srećan rođendan, tako da srećan rođendan i tebi, srećan rođendan i meni. Tako da vidimo se i čujemo u nekom narednom videu i ne zaboravite da se čuvate. Ćao. To je to.